Grazie. Difficoltà. Vicina!
muito espadeiro. Yeah.
Capiți că da, că nu se ia poate să trece! Eu am bine, că stai tată în șecer, mali. Ce te să? Neja, mi suptele. Și mai cu pianist. Jeste, vrlo je napredna beba, 3,5 kg, da ide bila mnogo, mnogo manje u tom periodu. Ako komšija bolje da ja će živio, ali porazno. Dajte me ga, a ide malo to pridrži. Ti! Čekaj da stupa na pobra. Pa samo mi, pa si nam. Mali te objasni mi, ko te radi tako ovdje? Pa da li mi ti još bebe da završi u bolnici, zim ja zajedno s njom i s njima? Kako se to smita, objasni mi? Marko, pobogu, pa nije, a beba! Uostaš, neće mi pipnuti. Šta ima tako gledate? Bebe i unako nisu ništa. A i da dušu, pa kako se to izražavaš? Ja, majko je popušta, ali ja ću preduzeti već da stičnije mi. Pa, osjeta se tako cipa vaspitanja i kuse janak suštinsko. Da mi je dobiti bolju i suzbjati nadove ili sve to finalizovati. Pa to je jako ovaj profesorice. Pa teško stavljati dole da kleče na kukuruzu. Ma i šipati samo pa. Noj, komšio, pa nemojte moći. Ma nemojte, ja da ovo primjer ja. Pa je tako je cijelo nešto da preduzme. Jeste li vidjeli šta me snađe? Da mi je šta je peva valjava. Puj! Nisam je ni vidjela izbliza, ani ne želim. U ostalom. Pogadit će njima kad budem postala poznata. Si slav. Neće se ni setiti, bebe. Daš! Promenim se za to pej! Idemo! Ne znaš se pati! Pa ću primu pošuriti! Gde si ti? Gde si da sam? Ja stajno! Ukovalo! Ukovalo! Thank you.
Stvorio sam ugled, karijeru i standard sam postavio. Ja sam uveren! Imaš sve. Stan, crveno Porsche, Iro, vikendic. A ja? Ja sam dama, lepo sam vaspitana, imam lepe manire. Poštovanje svojih bližnjih, daljnjih, poznaje klasičnu muziku i književnost. A ja sam žrtva porodice. Mislim, niko to ne bi rekao, ali zaista, ja se uvek trudim, još uvek se trudim da svi budu srećni. A mogla sam postati... Pošten sam radnik, strogo tačan i uredan u svemu. Sve sam sekao s ovih 10 prsti. Čuj mu glasčinu, najće da planirati 100% garantuje. Ma seci da sam najdalji, ako ne, da metno će da moći. Joj, ja vidi, isti je kao ja, tako je da mi ljubi ga te. Joj, taj će sve da mu to pomogu kada mačo ima. Ma on će se meni zabavljati, uživati, putovati. U ostalom dženimu nikad nije kasno. On će biti izuzetna ličnost, to se vidi od dana. Ima visoko čelo, inteligentan izraz. Lepo, Lasić. I šta? Hoću da skivati ili ću postati maloletni delikvent? A suviše sam inteligentna da bi se uklopila u prosek. Pa zato sam i nabacila traume, pomogu ljudi! Trebalo bi mi pomoći, da ne shvatate. Ja sam u pubertetu, da. Zar vi nikada niste bili? Pomogu, brate, i majku, šta radiš to? Vidi, sine, svi smo mi nekada davno bili u pubertetu. Ali, kojim godinama? Ja sam bio najbolji učenik, bubernik, sportista, tebi pričam! Bubnjar i blje čorbe, ali to je bilo davno. Ali, opet, a ti? U tvojim godinama ja sam radila Bilerove goblene, svirala Mozarta i Šobena. Mozarta i Šobena! Pa rekao sam! Tečno sam govorila francuski, bila sam primer mladim devojkama, uzdah mladićima, ponos porodice. Jevra, jevri. Eee, duše moje, ja sam u tim godinama parao, kopao, učio zanat, služio vojsku. Bio sam primjerno moć čestit radan i na svom mjestu, 100%. Ja sam u tvojim godinama bila najponosnije i najskromnije učinu. Znači, stvarno, i tako da si to ponoš, ja sam... Najponosnije i najskromnije u čitave smrti. Pisala sam divne ljubavne pesme, imala sam pesmu, najboljih ugarica nije kraljica Gorica. Osjećivala sam samohrane starice u komšilovu. Bila sam mila, ljubka i vrela.
Vladimir. Čim? A da ja tebi da ne znam što ćeš odmah? Šta ćeš odmah? Alo bre, ima neki problem, ovo da čujem. Ti možeš zaobići i prošetati. Hajde sva! Pa Vladimir, pusti još vizi. Sad će zvoniti. Važa, ali onda je trebao sukinjiti. Pa samo kad dva idiota ne treba. Ajde,
se lepo provesti povodom toga. Pa šta, to je normalna kriza u ovoj fazi. Ali naravno nisu ni desna stakva. To što je još? Uzimaj se, ajde! Ajde, da! Što se tereš, čoveče?
Oni su svi spremni iza. I ostajemo dalje. Molim, molim, molim.
zgrbače ti s tvojim kubertetskim štoseljima, ono, pretvori se glumici i budiš. Krivicu za uvijestnu kuću za koju...
nešto na posto. I naravno, prošio pa da mi basni mesec. Pa šta ću ja? Uj, ono bi mi što trebalo? Evo, moje mazi baka nešto spremila. Aj, sine, moraš jesti zdravlje na usta ulazi. Bako, zaista. Pa jel ti vidiš koliko tu kalorija ima? Gojila bih se kao krava. Upravo sad izrazio mišićno tkivo. Ma ljudi, hitno po specijalistu, mala je ozbiljna bolest. Ja bih bolest. Čekaj. Ali nemoj toliko, možda je stvarno bolestna. A čekaj, sigurno sam ja nešto prenala tamo, ona gripa, već ne vidjela. Nema bez prilika. Ajde, ajde, daću joj ribne ulje, antibiotik, mi se to ne može da škoditi. Spremila sam čemu nešto. Ali da postoji. Vidi je kako se sve usutala, pa dođe mi do odloži. Ostavite na miru i zamračite mi sobu, boli me! Poštovanje, ovo ništa manje. Ostala na razredno da vidim kako je ide i da kažem šta smo nešto gledali. Ja malo čisti, a? Gore sam, ja pa je... Češi se! Daj, bako, idem! Pozdravi mi leto! Ajde, bako! Šta kažeš, ti se ideš kosti drugara? I ano, nešto mi je tu sumnio. Dobre, ajde, obično je dolazio Miki, ali ajde. Baš posla razredna i pazi šta radi. Ali to neki balac izme.
Ima ima, posta,
u školi, zato smo to prošli prvi. Nadam se da vam se dopalo i da se želite nešto da kažete?
Ja mislim da je velika greška to što vi nas niste shvatili. Ali zašto je u jednom...